I ovo, evo i na ovim izborima, takođe se približno desilo, kao što znate, samo je 4 liste bilo. Mi smo upravo zbog ovih razloga doneli odluku da ne učestvujemo na izborima, ali ljudi koji su želeli da izađu, mi smo im rekli da mogu da izađu kao grupe građana i da će im uraditi taj tehnički deo posla. Od tih 4 grupe građana, 2 su bile po znacima navoda s naše strane, jedna nije učestvovala u izborima, iako je predala listu. Evo, sad ću na toj priči, na toj listi da vam kažem šta se i kako dešava, i to je generalna priča, dakle, nije to priča vezana samo za njih, nego se to dešava generalno. Dakle, čovek je želeo da izađe, mi smo rekli u redu je, napravio je listu, u redu je, obezbedili smo mu sve, obezbedili smo, kako se zove, bilbord u centru grada, u centar da se promoviše. Od trenutka predaje, trenutka početka bilborda, u roku od 3-4 sata čovek je došao plačući. Jer je već, ja ne smem da reći ću ime, ali ne mogu da tvrdim, ali čovek nam je to rekao, da je gospodina Atanasković, jer tako bilo, član gradskog veća, bio kod njegove supruge, da je zapretio i to što supruga radi u privatnoj firmi. Privatnoj firmi zapretio njoj, jer ta firma ima ugovore sa gradom. Dakle, ukoliko on ostane tu, grad će raskinuti ugovore sa tom privatnom firmom, što dakle znači da će ona izgubiti posao. Njeni, ne znam ko, familija ovako onako rade u opštini, bit će to. I, dakle, posle 3 ili 4 sata, čovek došao i odlučio i povuko listu. Zanimljivo je, ide sledeća faza, takođe, dakle, imamo jedna strane pratnje, to opet generalno, s druge strane dolazi ponuda, kupovina tih ljudi koji imaju hrabrosti ili koji postignu neke određene rezultate na svoje mesnoj zajednici, pa ću opet takođe na ovom primeru. Čovek koji je bio, kako se predstavljao, aktivista, jedan od 15-20 koji su protestovali, jedan od 5 miliona, ne znam koliko, 3 meseca. Jedan od ljudi koji je predlagao da se vežemo na trgu da bi deklarisali kako to izgleda. Jedan od koji je predlagao da stavimo sto ispred SNS-a, da ne damo SNS-a da uđe u prostorije. Dakle, da ne pričam kakve sve predloge čovek imao, to je taj koji je bio aktivista, koji je želao da izađe na crtu od jedan put. I doduše, svako sećate, Narodne patrole, to jeste bila njegova ideja, koje praćenje u radničkom naselju, ko pali bakar, i to je izazvalo pažnju, i to jeste. I ja bih volio da takođe, s obzirom da sam i ja juče nisam razgovarao sa njim, ali sam vidio da je potvrdio u medijima, da će biti član gradskog veća ili će biti vaš pomoćnik ili šta već, ta ista osoba, prvo da porazgovarate s njim i da ga pitate šta je sve nama pričao o vama, ništa više. A ono što bi vas takođe pitao, baš me zanima koje će poslove obavljati, iz prostog razloga što opet ne ulazim u dubinu, znam da je čovjek srednjoškolac, baš me zanima koje će to poslove obavljati, jer me zanima kako će realizati obećanje koje je dao, da vas podsjetim da je rekao, opet bio i kolumnista u medijima, pa je rekao, ni milimetar slobode neću prodati prvom ponuđaču. On je prodao cela svoja 2 metra i pride još i kaže, predlagaću da se odvajaju sredstva za lečenje dece, ko to ne bude glasao, oštapaćemo mu slike i postaviti svuda po gradu Leskovcu. Dakle, s obzirom da će sada postati deo vlasti, ja pozivam, nažalost, pošto zdravstveni sistem sa ovom vlašću, a ja sam živi svedok jer znam kako to funkcioniše, ne leči našu decu, nego moramo se snalazimo kako da se deca leči, to jeste problem,
Dakle, da svi dođu kod tog gospodina kad postane pomoćnik ili član gradskog veća, da im reši te problema. Ja mu obećavam, ako to ne bude rešio, da ćemo mi uraditi to, da ćemo upravo to što je predlagao, da oblepimo ceo grad Leskovac, da se zna ko i šta radi i kako radi. Hvala. Gradonačelnik. Gospodine predsjedniče, interesantno ovako zapažanja. Svi izbori su pokrađeni, a on dva puta za redom odbornik. Svi izbori pokrađeni, on dobije 2.500 glasa, pet puta manje od minimuma za poslanika, ali on opet poslanik. I svi kradu i kriv je i Gojko Veličković, i Žika Stefanović, i Goran Cvetanović, i jesmo. Ali on nije kriv. Ali 9 godina je bio direktor Pionira za vreme SPS. Ja to ne znam. Pa direktor RFZO za vreme žutih. Pa za naše vreme, do pre mesec dana, pomoćnik direktora RFZO. Pa izvinite, koja je ta vlast koja je konstantna? Ja mislim gospodin Cakić. A onda kaže, nećemo da učestvujemo, a na svakom izbornom mestu imate kontrole svih političkih opcija, koliko god bili mali ili veliki. I ova lista za izbore mesnih zajednica je bila isključivo lista Srpske napredne stranke. Nisu bili ni članovi Jedinstvene Srbije, nisu bili članovi ni gospodina Gojka Veličkovića, nisu bili članovi ni SPS-a. Tako da su ti rezultati isključivo Srpske napredne stranke. Podržavati, zvanično podržavati medijski s jednom konferencijom i raditi na terenu, to je velika razlika. To i sami znate. Čak ono što mogu ozbiljno tvrdim, da njihovi predsednici saveta, odnosno izborne komisije, su bili najrigidni, najčvrstiji i držali su do časti i poštenja, na čemu im zahvaljujem. E sada gledajte, srednjoškolac koji je bio s njima je najbolji srednjoškolac na svetu. A taj isti srednjoškolac kad nije više sa njima je najgori na svetu, onda je srednjoškolac. Pa što ne rekoše, vi ste srednjoškolac, a znajte da upravo najveći deo stanovništva i u Leskovcu i u Srbiji su sa srednjom školom. Kažemo vama, nije mesto tu s nama. A onda kaže, formiramo grupu građana. U toj grupi građana na listi suprug gospođe Mirjane Perišić za odbornika. Gospodin Prokopović, koji je do pre mesec dana bio kandidat za odbornika. Pa čekaj, su to grupa građana, su oni koji pripadaju istoj političkoj opciji. Jer to igra, maskiranje ili nešto treće. O gospodinima kojima ste vi pričali, nisam imao nikakav kontakta, nikakvu komunikaciju, nema veze ni gospodin Žuća. Njegova supruga je završila medicinu sa skoro 10.0 prosekom i radi u privatnoj ordinaciji i klinici već 10 godina, koja opet nema veze s teritorijom grada Leskovca. Radi van Leskovca, radi u Nišu. Tako, kakav uticaj ima grad i kakve ugovore ima sa tom firmom, nikakav. Ali znate, članovi porodice i mene kad krenem nekim putem pa kažu, sine, brate, nisi baš pošao pravim putem, stani, pogrešio si. Tako da i članovi porodice nekome skrenu pažnju u kom pravcu se ide i ukažu mu na pravi put. A pravi put je put istine, ne laži, ne obmane, ne ko će digne glas, taj je ispravni, bolji i tako dalje. Pri tome, gospodin niti je član gradskog veća, niti je pomoćnik, nema nikakvu funkciju i nije u radnom odnosu u Skupštini grada, odnosno uopšte u gradu. Hvala lepo. Hvala, Mira Perišić. Poštovani gradonačelniče, nismo ni rekli da je član gradskog veća, niti smo rekli da je vaš pomoćnik, niti da ima bilo koju trenutnu funkciju. Rekli smo da mu se nudi, a to zaključujemo tako što je gospodin dao izjavu medijima, odnosno... Onda, evo ja ću vam reći, rešetka koja je objavila laže. Ako dozvolite, ja ću vam citirati, on je izjavio ovako,
Rešetka tvrdi. Ja ne mogu da vam potvrdim, niti demantujem tu informaciju, jer ni sam ne znam da li će mi to zaista biti ponuđeno. Mogu samo da vam kažem da sam ja insistirao da budem, ja sam insistirao da budem deo gradske vlade kao potpuno nestranačka ličnost, jer sam shvatio da je to jedini način da nešto konkretno zaista i učinim za ovaj grad, kazao je Đorđević u telefonskom razgovoru sa našim novinarem. Dakle, kome je on insistirao? Nama nije. Kome je insistirao? Porodici, on je na porodičnom sastanku insistirao da bude član gradske vlade. I o tome je Rešetka priča, jel? Ili je pričao sa nekim predstavnicima SNS-a. Što po mojoj logici, a hvala Bogu mislim da imam, je pre ovaj, istina. Gospodin Milan Đorđević, ne znam zašto gospodin Cakić nije koristio ime jednog vrlo agresivnog aktiviste koji je imao punu podršku, vetar u leđa za sve svoje akcije i apsolutno je nesporno da li on srednjoškolac ili je sporno je samo u slučaju funkcije. To je nešto što stalno opominjemo, to je nešto što ćemo stalno pominjati, to je nešto što je u prošlosti radila prethodna vlast. Ja lično sam kritikovala, nisam uspela da utičem, to je moj greh, to je ja se toga ne da se ne stidim, stidim se, ali prosto deo moje prošlosti. Dakle, i Demokratska stranka imala veliki broj na visokim funkcijama srednjoškolaca. Pa pokažite da ste drugačiji, uradite drugačije. Znači, ne može neko koji je srednjoškolac, uz puno uvažavanje, naravno, da insistira da bude gradska vlast. Pa što ja školujem dete? Što vi školujete sinove? Zašto? Nema potrebe, gimnazija mi je sasvim dovoljna, oni mogu da insistiraju da budu deo gradske vlade. Gradske vlade da bude, jer će ono nešto da doprinese. Jer je ono nešto sa svojih 40 godina shvatio čime će nama da pomogne u ovom gradu, pa će da nastavlja na stup srama. Dakle, imam ogromnu potrebu da spomenem gospodina kome sam ja veliko poverenje pružila, do te mere da sam supruga svog, naravno, zamolila da da isto podršku, da bude na listi ne za odbornika, kao što je gradonačelnik greškom sigurno rekao, već da bude član mesne zajednice, tako je. Znači, na svoje ime, sa puno poverenja, sam pozvala svoje prijatelje i tražila, zamolila da daju podršku ovom energičnom mladom čovjeku, čujte, 40 godina, sjajno mi je kad se neko sa 40 godina seti da se bavi politikom, još sjajnije mi je sa 60 kad se sete da se bave politikom. Zna se kad kreće politički aktivizam. Kreće sa 20 i nešto godina. Nakon toga samo mogu da sumnjam na ili za kasnelu sazrevanje ili prosto mogu da sumnjam da imamo neki cilj koji baš i mnogo nije legitiman, ali o tom potom. Dakle, gospodin se setio da se bavi aktivizmom od čoveka koji je svašta pričao o grupi građana za Leskovac zajedno, došli smo do sledećeg stadijuma gde je čovek bio učesnik na sastancima, gde je predlagao vrlo radikalne ideje koje uopšte nisu naše ideje, mi nismo radikalni po opredeljenju, do čoveka koji je sam sprovodio akcije, znači niti bilo koja vrsta konsultacije, ne komunikacije, konsultacije sa GG-om. E to je demokratija koju vi ne možete da zamislite. To je nešto kako vi ne znate da funkcionišete i bojim se da nikad nećete saznati jer ste svi već dovoljno zreli. To je ta demokratija gde čovek koji dolazi na sastanke GG-a, imamo vremena, ne, ja vam odgovaram. Dakle, dolazi na sastanke, sam sprovodi akciju, nikomu ništa ne kaže, saziva konferencije za novinare, radi šta treba da radi, ima punu podršku za sav aktivizam, apsolutno nesporno. I u jednom trenutku čovek kaže ja hoću da se angažujem i hoću da izađem na crtu SNS-u u centru. I ja kažem dobro, pita me za pomoć i kažem, znaš kako, nije korektno s obzirom da delim stavove i mišljenje svojih prijatelja koji su u Skupštini, dakle ja tu neću učestvovati, logistički, kao prijatelj, kao neko ko živi u centru, daću ti podršku i tako je i bilo. I tako je moj suprug došao na to, ja ga lično pozvala, zamolila, čovek došao, stao. Nebitno skroz. I onda je čovek, to jest Milan Đorđević, konkretno da ga naučite ime i prezime njegovo, samoinicijativno, bez ikakvog znanja, pitanja, bilo čega, povukao listu za koju su neki ljudi na svoj obraz zvali druge ljude, garantovali. Problem je u sledećem, što su to ljudi zbog koga
60%, kao što je rekao gospodin Đorđević, ne izlazi na izbore, jer smo im svi ovde, jer smo svi prevrtljivi za njih, jer smo svi potkupljivi, da smo došli do toga da čovek insistira da bude član gradske vlade. Vidi bogati. On insistira, mi smo svi glupi, mi nismo sposobni, mi nemamo nikakvu komunikaciju, on se juče ispilio i našao je da traži funkciju za sebe. Hvala. Znači, interes. Gradonačelnik. Profesorka, gospođo Perišić. Pa sve isto mislim što i vi. Osim što niste zamolili supruga, naredili ste suprugu. Budemo potpuno iskreni i otvoreni. Budite sigurni da ispred Srpske napredne stranke neće nikada niko dok sam ja rukovodioc biti član gradskog veća ili pomoćnik, a da nema fakultetsko obrazovanje. I to možete i sada vidjeti. Da li će gospodin Đorđević da završi umeđu vremenu, to je već druga stvar, to je na njemu, na njegove ambicije. Ja to ne znam, da li hoće ili neće, ja vam to kažem. Mladi su od 30 godina, 40 godina, to već nisu mladi ljudi, to su već ljudi u punom kapacitetu, radnom, intelektualnom, u svakom. Tako da, ja sam gospodina Đorđevića, koji je tu prisutan, pitao malo pre, videći taj intervju, rekao mi je da on nije dao intervju. Ko laže, ja to ne znam. Znaš, ko, ali kad ja kažem ne govori istinu, onda se gospodin Zdravković ćuti. Ali ja ipak kažem u ovom slučaju neko laže. Sve jedno. Znači, niti je pomoćnik, niti član gradskog veća, niti ima funkciju, niti u radnom odnosu, niti će biti bilo šta od toga, možemo da razgovaramo o tome ako donese diplomu fakulteta i to državnog. Hvala lepo.